Dobrodošli u novo izdanje vašeg Portreta Plus, evo nas u Muzeju Narodnog pozorišta u našem studiju i onda Aleksandar Ilić prvi gost, s obzirom da je ovo zapravo njegova matična kuća. On je pre svega baletski igrač, ali sve više aktivan i kao koreograf, a boga mi tokom ovog leta i što se tiče Belefa. Aleksandar, pre svega dobrodošao mi u Portret Plus. Ti si umetnički direktor bio Belefa, sam dobro? Nikako da ne mogu više da popamtim šta si sve, tako da, je li jeste? Najpre hvala na pozivu, da, ja sam, ovo je treća godina da sam na poziciji umetničkog direktora Beogradskog letnjeg festivala, koji se ove godine održava od 21. juna do 7. jula pod sloganom Doleti. I kako je bilo na ovom Belefu? Pa da vam kažem, mi smo, dakle, već toliko smo najavljivali kompletan program. Mislim da je ovo jedan od značajnijih festivala u proteklih nekoliko godina. Imali smo, eto, čast da ugostimo Ulises teatar sa Briona, sa divnim Radetom Šerbedžijom, Bečki salon orkestar iz Beča, zatim koreografkinju Merab Dagan iz Izraela, divnu trupu iz Francuske koji su održali 2 performansa u parku Tašmajdan i Kalemegdan pod nazivom Happy Manif i mnogi drugi gosti, naravno divan i bogat muzički program, Queen Symphony Tribute, koji je bio rasprodat već drugog dana, tako da sam jako zadovoljan i evo i ovom prilikom se zahvaljujem i gospodinu Handanoviću i mom timu. A kako je bilo upoznati Radeta Šerbedžiju i više manje sarađivati sa njim, je tako? Pa da vam kažem, to je zaista jedna divna grupa sjajnih umetnika, vrhunskih profesionalaca. Gospođa Lenka Udovički je, dakle, rediteljka ove predstave. Zaista je bilo interesantno videti zagrevanje i upevavanje glumaca, gde najmlađi glumac podjednako sa Radetom, dakle, rade svoje vežbe. I to je zaista divno videti jednog takvog profesionalca koji se tako odnosi pred početak jedne predstave. Da. Možemo li ovom prilikom nešto da najavimo? Hoćeš sad, pošto je leto, sezona u pozorištima je završena, hoćeš li biti aktivan ili ćeš odmarati ili prosto šta nas očekuje od sezone? Šta možemo da otkrimo? Prilično burna sezona. Pomenuo bih samo premijeru Rigoleta, koja je... Gde jeste u Srpskom narodnom pozorištu? Tako je, režija moj kolega Aleksandar Nikolić. Dakle, ona je obeležila, evo da kažem, ovaj moj koreografski deo. U Vranju se održava tradicionalni kamp za decu od 1. do 10. jula sa gala koncertom 10. jula i već 4. avgusta već pomenuti Nikolić i ja putujemo za Boston, gde ćemo postaviti našu verziju Don Giovanni. Pa dobro, onda, jesi onako već imaš neku ideju, već si osmislio kako će to da izgleda, radiš na tome? Oni koji prate naš rad znaju da smo mi jako precizni, da smo uvek spremni za probe, dakle, bez improvizacija, vrlo smo spremni i jako smo, evo, srećni i ushićeni da prosto naš Don Giovanni prelazi granice Evrope. A kako je došlo do te saradnje? Ja sam se upoznao sa gospođom Važe Zang iz Džipak Akademije na prošlom Bele festivalu. Njihovi umetnici i muzičari mladi u kolaboraciji sa našim operskim zvezdama su otvorili prošlogodišnji Bele festival. Zatim je nastala koprodukcija Don Giovannija koja je izvedena u Kombak dvorani, a ove godine, to stalno napominjemo, dakle u februaru je izveden Don Giovanni po prvi put opera na sceni Ustanove kulture Vuk Karadžić. Ustanova kulture Vuk Karadžić je adaptirala muzičku rupu, tako da, evo, pored ove opere, pre nekoliko dana izveden musical Pećina, tako da nas očekuje zaista jedan bogat i složeniji operski muzički program na ovoj sceni. Odlično, vidimo se mi sale svakako od sezone. Bio je ovo Aleksandar Ilić i tek smo počeli sa našim Portretom Plus. Svakako ostanite uz nas jer idemo dalje na slikanje narednih portreta.